I pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video. Ljudi, danas idemo Minecraft. Znači, danas idemo u Nether. Samo da vidimo šta smo mi, šta mi tu imamo. Znači, dobro. Znači, dobro, ništa nema ovde. Sve, na, onda. I ovdje ima riba. Tu može da se peče zlato. Pa ću, kad se ovo završi, a to će brzo, da stavim iron. Sve se već ispeklo. Šalim se, samo iron ostao. Na veze, idem ja sad. Samo učestvima. Da, mogli bi smo da pecamo. Odavno to nismo radili, zaboraviti nether. Jedino što imamo u inventoriju. Dobro, ništa ne posebno. Da napravim ove, a ne imam drva. Tu, tu. A ne, moram prvo lopatu. Daj, brate. Što za... Ne u moju play prodavnicu. Evo ga. Ja imam... Ok, znači, evo ga. Malo pre zabagovala. Tu, brot. Idem sad da pecam, samo uzmem štap za pecanje. Da, ovde. Ili nije. Onda ovde. Nije ni ovde. Izgleda da nemam štap za pecanje. Da morat ću odavde da uzmem. Ha ne, evo ga, našao sam ga. U stvari ne, u stvari da, samo ću postaviti tamo čamac. Ali neću idem na pecanje. Ajde da napravim i drugi sprat kuće. Zato što stvarno mi treba da tamo bude čest... da tamo bude čest room. Kako mrazim kad mi se ovo desi, ajde. Ajde da stavim... Daj, imam ga. Ne, bit će ovde. Ovako. Evo ga, samo sam htio malo da ga pomerim. Idem sad da uzimam drva. Mislim da sam ja ovo kopao. Tako tu. Onda tu, da mora da se radi parkour. Sam ja kopao. Onda ovdje idem sekirom. Sad ću da uzmem sekiru. Joj, ako imam... Ne, ali ovdje, daj. Idem koji ću da uzmem. Napravit ću... Ako... Ako mi nije ovdje... Jest. Ad... Ne, ne mora da bude zatvorena, znači... Ok, znači ja imam si jaka, nabavim dovoljno drva. Znači ljudi, evo me, tu sam nakupio i brezu i ovo obično drvo, znači imam, vidite koliko ih imam, imam ih previše. Sekira mi je pukla, pa sam napravio novu, ovu od irona. Znači, imam bukvalno na to. I ovako, bukvalno 5 stekova i 46 drveta.
Znači, mnogo. Sada samo da ogradim. I gore pravim krov. Znači... Ovako. Javim se ja kad napravim ovaj zid. I... Ok, ljudi, znači, trebalo mi je tačno 63 ova bloka. Zato što sam video da sam sve ovo radio. Ovaj zid za 63 bloka, zato što mi je ostao samo jedan kad sam završio. I sad idem na ovaj zid, znači tu, to je jedan blok sam premestio ovde, sećate se da sam imao 46. Znači sad idem da ga gradim. Ovo će dugo da potraje, tako da vama ne bi bilo smor. Javljam vam se i ja kad završim cijelu kuću, ne cijelu kuću, samo ovaj sprat. Znači, evo me, završio sam sa ovim spratom. Ostalo mi je drveta. Tako da, ili ti dasaka. Ne znam, isto je meni. Tu tako. Ja ću da stavim u čest. E da, znači, sad pravim čestove. Tako pa ću u sljedećoj epizodi krov i da prometio sam da u cijeloj kući nemam prozore, tako da morat ću da ih napravim. Van kamere ću da skupljam pesak. Tu. I dva su mi ostala. Ta dva idu ovdje. Znači, moramo da raz... Evo, neka ovako. 11 i... Ovako. Tu... Ne. Tu. Ne. I tačno ova... Ne, da li mi fali jedan, brate? Evo ga te jedan. 14 čestova. Onako, ovdje će da budu. A daj. Ok, ovako, ovo će bude čest za drva. Sve neće ovako. Došlo mi ovo, ovako ću bolje da zapamtim, stavit ću ono, za drva, samo tu imam, imam malo drva, idem opet da drva, gladan sam, moram nešto da jedem, ajde još ću ovo. Evo, da vam nisam još u baštu, ne znam što se radi tamo. E, sad sam se najao. Dobro. Ovdje, ladno, ovdje imam crafting table. Okej, super napreduje bašta. Ovo sam htio, ali moram prvo ovo da sklonim. E, gdje mi sekira? Ovo se radi sa sekirom. Super ovo, znači... Da li nisam dobio seme? Evo ga, sad sam dobio seme. To, tu. To, zašto ne dobijam seme?
Eto, tačno, isto. Krompir, joj, sad će bude pokvaren. Neće, u stvari što je super. Ali mnogo njih hoće, brate. Ko znat kad mi nismo bili u bašti? Imamo jedan pokvaren. Wow. Da, samo jedan za sad. I naravno ostatak ću da ispečem, da bi imao šta da jedem. Znači, to je to. Gle, ovo mi je ostalo. Ne znam zašto sam ovo uradio, ali ne veze. Sad idemo da vidimo što ima ovde, nisam zaboravio. Ništa. Ko zna što ima dole vreme, neću tamo da idem. Zar mi nije ovde negde bila farma? Aha, evo ga gore. Evo ga. Šta? Aha. Ja sam zaboravio da imam ovce. Još im nisam ni vrata, idem da im napravim vrata. Pigman. Dobar dan. Ali neću da ga ubijem. Zato što... Ne kumre sam, dođe vama. Ej, nemoj ovce da mi ubijaš. Biće mi ovce. Aj ovako. Sad ću tebe dobijem. Ali mislim da će oni da znaju. Da, mislim da će oni da znaju. Drugara njegovi, pigmanjevi. Pigmani. Znači idemo sad da ispečemo ovaj... Ovo nešto 55, evo ga. Krompir. Tu. Da, idem sada po drva, ali prvo da spavam. I znači, javljam se ja kad nakupim dovoljno drva za vrata. Mislim, znači ljudi, evo me, mislim da imam dovoljno. Ali sad ću da uzmem, znam da nije inače. Evo ga. Da im napravim, napravim vrata. I da inače ubio, kad sam ubio onog dobio sam zlatni mač, što inače nisam znao ću dobijem, ali... Birč. Oko. Znači, idem sad da im... Idem sad. Pa tu sam, brate, ovde. Jedna vrata. Ha, imam troje vrata. Super. Ono za svinje, za svinje, ne znam što ga repu. Za krave, ovce i kokoške. Tamo. Šta? A, idi vrate. Ja rekao, ovca, ona velika pobegla. A ne, vegaj, vegaj. Ne. Gle, može i ovde. Ali ne. Vidiš šta imam, vidiš šta imam, vidiš šta imam. Samo se ti beći. I sad i doćete ovde, ne možete da prođete. Znači, sad ovde ovce ne mogu da prođe kad su otvorena vrata. Tako mi možemo da dišemo pod vodom kad su otvorena vrata. Ja sam već ovo pravio. Aha. Znači, ja bi mogu veći da dovedem krave. Da, pa mogo bi. Ali lako ih naćem. Šta? Otkud meni troje vrate, kad sam sad jedno vrate. A da, vrate se množe, novi update. O, gledajte, sad postavim vrata, na primjer. Dobro, evo, tu. I sad dobijem dvoje vrata. Meni se iskreno ovo i ne sviđa.
pogledaj, evo, vidite, imam dva vrata. Sad imam četvoro vrata. Znači, ovako ja mogu, ja sam bogat vratima, hvalim se. Šta sad ja? Pa ništa, znači... To je bilo to što se tiče ove epizode, ja sam nadam da ste uživali. Ako jeste... E da, pre svega. Ako igrate Minecraft, znači napišite u komentaru hoće li da mi se izbrišu svetovi, svi svetovi, ako kliknem sing in. Znači, to samo da izađem iz sveta, sad ćete vidjeti šta je to. Save out. Znači, ovdje imam te na početnoj strani. Znači, vidite šta je to. Daj, bura. Znači, ovo mrazim. Evo ga. Znači, nije još. Šta je ovo? Ajde, evo ga. Ovo kada klikam. Znači, ovo. Nadam se da mi se izbrišu svi svetovi. Ili neće. Znači, napišite u komentarima ako igrate Minecraft. Znači, to je bilo to što... Daj, nepotrebni podaci, bukvalno kad završavam video. To je bilo to što se tiče ovog videa. Ja sam nas uživali. Ako jeste oznali... Obavezno ostavite like i subscribe.